Dobro, evo imamo prvu sliku u potpuno svakidašnjem izdanju. Krenula sam do grada i kaže: da izađeš na pistu Miss World, ponela bi titulu Miss World, najlepša devojka. Hvala, najlepše. Nekako, čini mi se da na pohvale malo lošije odgovaram, nekako kao da sam uvek u gardu da će mi neko reći nešto loše, tako da kada me neko pohvali, onako malo budem zatečena. Ali u svakom slučaju veliko hvala, pogotovo što vidim da je ženska osoba na slici, dakle kada žena ženi dodeli kompliment, to je najveći kompliment. Dalje kaže, isto neka gospođica: upravo sam odgledala Grandovu emisiju gde si gostovala, izdominirala, vratila voditelje na fabrička. Šta se tu desilo, Teja, hoćeš nam reći? Pa, Žika Živorad iz Grand magazina mi nije znao ime i prezime. To jest, zaboravio, ne znam, ali ja sam imala onako jedan kraći edukativni program za voditelje, tako da, ali dobro, posle toga smo se slatko nasmijali. Ćemo dalje? Da. Aha, ovo je sa TikToka. U stvari, sa TikToka sam postavila na Instagram, ja tako poznato je da ja volim da džuskam i da pogotovo uz neku pesmu koja mi se sviđa, ovde je bio Orit Salama u pitanju. I kaže neki gospodin, rekla bih po slici, kaže: al tražiš, pa je stavio one voćkice, dva krastavca i plavi patličan, odnosno te voćke koje imaju, da kažem, falusni oblik. Muškarci. Znaš kako kaže, što je babi milo, to joj se i snilo. Verovatno gospodin 24/7 razmišlja o krastavcima, pa je to morao da podeli sa mnom na mom videu, ali bože moj, mislim, ovaj 21. vek i muškarcima je dozvoljeno da razmišljaju o tome. Jel češće dobiješ poruke ovakvog tipa na Instagramu u komentarima ili u DM-u? Na komentarima. U DM-u ne toliko, više na komentarima, jer ljudi vole malo da prokomentarišu nešto ružno u smislu: ha ha ha, vidi kako sam ja šarmantan i zabavan, vidi kako sam mi rekao, baš sam mi rekao. Okej, ajmo dalje. E da, ovo je slika bez šminke, jedno jutro sam se probudila i rekla sam sebi: bože, kako sam danas slatka. Ti često objavljaš fotografiju. Da, pa pokušavam. Mislim sad, zaista je tako. Hoću da ohrabrim devojke i žene da ne moraju da stavljaju svaki dan na sebe neki cement da bi se svidele drugima, nego prosto da imaju hrabrosti da budu onakve kakve jesu i da vole sebe onakvima kakve jesu. Ali tu se našao neki pametnjaković da kaže: trebala se staviti šminku ipak. E pa, zbog ovakvih komentara, devojke, devojčice već od osnovne srednje škole maltretiraju svoje lice raznoraznim preparatima, šminkom. Prosto mislim da je ovo loš tretman ne samo za mene, nego za svaku ženu. Prosto svakoj ženi treba u najmanju ruku deliti kompliment ili prećutati ako ti se ne sviđa kako neko izgleda. Ali prosto moram da kažem da mene to ne pogađa. Ljudi misle da će me takvim komentarom povrediti, mene to ne pogađa. Ja volim sad ovako kakva jesam. I ja bi u inat toj osobi stavila još 5 slika bez šminke. Čisto da dokažem da sam toliko sigurna u sebe da možeš da mi napišeš bukvalno šta da hoćeš. Ajmo dalje. Evo ovako slika sa štranda. Letos, pošto smo imali letovanje u Srbiji, kaže: džabe ti sve, bolje je Sandra Afrika. E pa i tu ljudi misle kao: jao, ali sam je rekao, sad sam je baš uvredio. Pa, mislim, devojka je stvarno atraktivna, nema tu šta da se kaže. Mislim da ona i ja ne izgledamo ni slično, pogotovo što je ona džepna Venera. Ja sam visoka 1,80 m, evo za sve koji nisu znali. To znači da si ti bolja riba. Sad pokušavaš da izvučeš od mene da sam ja bolja riba, ali ja to neću reći. Ja sam za sebe najbolja riba na svetu. Sad možda ona misli isto da je ona najbolja riba na svetu, vidjet ćemo.
Vreme će pokazati. E, ovo je slika takođe za Alo časopis. Pored mog Dunava, kaže Dunav je moje more. I komentar kaže, el to slika pored Morave? Nije slika pored Morave, slika pored Dunava, mog najlepšeg na svetu, ali slika će se i pored Morave, zašto ne? Lično nikad nisam bila, ali bih volela da vidim, da posetim i da se kupam tamo, eto, ako nije previše hladno, iako je za kupanje. Hvala ti, tebe, bila si sjajna, sve. O, hvala. Bili smo blagi, ali idućeg puta malo oštri, može? Da budem ja oštri ili da budu komentari? Sa komentarima, sa odobrom komentara. A, pa da, ovo je bila ladna voda. Pošto ih imaš brdo loših. Hvala ti. Hvala tebi.